I dobrodošli na Dejanov YouTube kanal. Danas pravimo šta? Lenju pitu. Pravimo lenju pitu. Evo ovako. Malo čas smo narendali koliko jabuka? Pa jednu dobru kesu od 2 kila jabuka. Stavit ćemo griza u ovo da bude, da ne bi bilo, zato što jabuka ispušta sok, a onda ćemo griz da bi dobila konstantnu masu, onako malo da upije tu stvar i onda neće da pliva u piti. I također kasnije kada se seče, neće da se raspada i to će da bude jako čvrsto. Sad upravo pravimo koru, gornju i donju koru. Sad ću da uzmem da mutim. Ovo mislim da mi je ovaj mikser. Šta imate ovde? Jaja, onda brašno, ovaj griz, jogurt. Imate vangu crvenu. I ovo mikser. I sad ćemo da mutimo jaje. I napravit ćemo penu. Jedva čekam onda probam. Da probiram. I sad ćemo šta ćemo da razbijemo jaje, a da ne slomimo nečiju glavu. Naprimjer njenu, zato što prošli put smo tako razbijali jaje, a ovog puta nam mogu da malo je, vidite, sa jednom rukom se... Upalo to tamo. Ne, vidiš. Kako se razbija jaje? S jednom rukom, ne s dve. Bravo. Jamie Oliver mu nije I Paca jaja u ovo. Ne Dobro je. Tako to rade pravi. Sećamo to. Ovdje? Martina? Stavi još jedno. Još jednu? Tu sad nam treba šećer, čekaj da dođe šećer. A, šećer nam upravo stiže. A 3 jaja sam. Za sada. Za sada, okej. Ej, da pripijemo tepsiju, može? Može. I ulju mi treba. Hoćeš smo ovdje? Ne. Treba nam onaj vlog šta? Ono što smo Martina shvatili, jest da nemamo duboku tepsiju kakav bi nam odgovarala, već imamo plitku. I zbog toga smo pravili 2. I tu nam je nedostajalo, dakle, vam pravili smo dubu tu, tako. A od tada do sada nismo nabavili dubu. Bravo. A šta radiš sa jabukama, Martin? Malo ćemo da ih propržimo, da pusti. Nećemo u krugu, nego ćemo kockasti, ja? Da. Ovo smo krugu. Pazi, znači sada ćemo ovdje da stavimo još jednu donku. Eto, sad ćemo stavimo papir kako se ne bi zalepila donja kora. Inače, što je dublji, to je bolji. Ali mi imamo eto tako poslednje dubine. Bolje je bilo da je dublje, ali... Već ovdje? Možeš da uključiš da se to već prži, stavila samo ulje i dodat ćemo cimet samo još nam fali. Ja kažem da stavimo na kraju da stavimo ovo griza ili sa... Na kraju, a? Kad pusti soka i svega toga. Ne, cimet ćemo na kraju. Ne sam tam kaže kod kuda mešate to. Da nismo mešali, ja sam samo smo izbacili odakle ovdje, nismo mešali. To je teflon, da razumemo. Znači, mleveni cimet će ići na kraju kada budemo već malo ispržili, da bude pustilo sok, kad budemo dodali srce. Ja prije, sredi, ja upravo pričam. Vi stvarno snimate? Da. Znači,
Sad ćemo malo da dinstamo jabuke. Nakon toga ćemo staviti, kad budu pustile sok, onda ćemo staviti griza i nakon toga mleveni cimet. Super. Ovo je nešto druga verzija nego ja koju pravim. Ja nisam znala da mogu jabuke da se... Vidjet ćeš kako to izgleda. Uzet ćemo jednu šolju koja će nam bude mera za sve. Za šećer. Za šećer, tako da. Ali stavit ćemo pola šolje šećera da ne bude preslatko. Znači stavili smo jaja, sad stavimo šećer. Da, pola šolje pa ćemo pola. Ok. Da bi, i onako ćemo staviti i u jabukama šećer. I onda... Budemo izmeli prvu koru, onda ćemo da je zapečemo malo, da dobije... Pa tek onda ćemo da stavimo jabuke i onda tek drugu koru. A pravite dve kore? Ako se pravi mene, to je dobro, ali znači. Ako bude gusto. Dodat ćemo jogurte. Znači, upravo je pustilo sok, jabuka je pustila sok i sada stavimo griz. Naravno, da bi pustilo sok, stavili smo šećera. I dodali smo malo vanilinog šećera. Naravno, vanilinog. I sad ćemo da dodamo, dovoljno je. Inače, vanilin šećer nije... Kolega, dovoljno je. Da, molim koleginice. Vanilin šećer nije obavezan, ali daje ono neko malo... I sad ćemo da dodamo cimeta, samo hoćeš molite kolega da Naravno. staviš, a ja ću da mešam. Hoćeš sa onom krupnijom ili sa sitnijom? Kolega, dozvolite. Naravno, koleginice. Ne mešajte se, naravno. Ne, mi nismo takve kolege. Nisam. Mi jedan drugome se mešamo posao. Kolega, dozvoli na ono brdo. Naravno, dozvolim. Koleginice, da izlijem za prvu koru. Može. Mislim, vreme je već za izlivanje prve kore. Koleginice, hoćemo jednu bajreču. Može. Koleginice, slažete se sa izborom bajreče? Ovo? Koleginice, da li biste mi pomogli? Ja ću da držim, ali ćete biti iskušati. Ja ćemo prvo malo ovako, pa onda izvolite. Dodajemo pola smese, pola ostavljamo za sljedeću koru koja će ići preko jabuka.
slomiti jaja u nečiju glavu. Korak 2. 2 jaja u nečiju glavu. Ne Sad ćemo da stavimo jogurt ovako. Da umutimo s jogurtom. Sa mutilicom, popularno zvanim mikserom. Mutilić. Jogurt nam je... Jel imamo dovoljno, da? Sipajte jogurta onoliko koliko vam je ostalo u flaši. A meni jogurt. Evo, Tamara će skočiti jogurt. Kasnije ćemo dodati, brašno ćemo dodati. Tamara, ajde u špajz. Opet sam ja najmlađa. Pa ajde neki put ja da nisam. Uvijek ćeš biti. Pa zato što jeste. Cobblestone streets and pale pink wine, all sitting in a book. They told me about ships at night. When I was scared, didn't know my bones, they shook. My father works as a doorman. My brother says he will too. I told him that I'd go see the world. He said, give it up if you know it's good for you. Do you ever feel lonely, even in your own house? Struggle with the words that are coming out of your mouth. Run around for something new. Šta ste dodali? Ulje i prašak za pecivo. I sada brašno. Ako bude ovako tačno na mikser da da. Kako bi bilo više prašine, onda dok je mikser, dok ovako u vazduhu radi, Martina će sada sipati tačno na mikser. Ajde, evo. Što više prašine, to je bolje. Sevke, jesi živa? Ja samo hoću da izjavim da ja bi samo da mi se kuhinja vrati u normalno stanje. Always feel I'm running out of time. Open up the door, let's see what we find. Znači, peče se ova kora, postavljate jabuke. Ali nećemo potpuno da pečemo ovo. Dakle, nećemo onu prvu koru da potpuno spečemo. Dakle, samo malo da je pečemo da dobije onu koricu, čvrstinu. Dobro. I posle dodate jabuke. Dodamo jabuke i onda stavimo ovo završnu koru u vodu. Dobro. I opet onda pečete. Tako je, onda zapečevamo do kraja. Aha, i posle to je to. I onda se hladi. I treba još jedan. Sada upravo je završena prva kora i to da ona površan sloj, tako da možemo da sipamo jabuke. Run around for something new. Have you ever seen heaven, even in a daydream? Ever been begging to say something you mean? Or ask the world to bring you different eyes, see the same old thing. Dakle, završeno je sve, zapeklo se sve, to jest ispeklo se sve i sada se seče. Jako lepo se seče kada malo odstoji. Kada se završilo pečenje, samo sam isključio šporet, jedno 5 do 10 minuta je stajalo na svojoj nekoj temperaturi peći i kada sam ga izvadio vlažnom krpom, prekrio. Sada je taman, korica fantastična kako se seče. Jako lepo se seče. Tako da
I sad ćemo... Nešto smrdi. Snimamo se. I sad ćemo... Kako upropastiti video? Da. Od nje ne možeš ni youtuber da budeš. Znači, pazi, nešto smrdi. Ne mogu da verujem. I sada ćemo da pospijemo sa šećerom u prahu. Dakle, to je vrlo zdrav. Podigni jednu da vidimo. Treba da imamo posebnu. Ne, samo da podignem jednu. Da se vidi. Gde mi ta... Evo je. Tako, da. Da vidimo što se desilo. Ajde, poslije ćemo, to ćemo vratno ovako. Eto. Eto, poslije ćemo vidjeti, poslije kad bude na tanjiru. Ajde, onda, ajde, snimaj dok posjetimo. Martina, sve to obilno. Puno šećera. Tako je. Ništa mi ovdje ne štedimo. Čekaj, znaš kako, Sve imamo, beremo. Ćemo da ih u tanjir stavimo. Rode in Ja su naravno, ali... on solar rain, took my breath away in the blink of an eye. Što, smo još da je malo... Evo ovako izgleda. Footprint in hot white sand at the edge of the land where we came from. Ovako izgleda. Just shapes in the sun, unraveling as we run. Soon we'll be gone, fading. Ovi su već prijeli. I Martina, šta kažeš? Šta je moglo bolje, šta je moglo drugačije? Kora, donja, tako si rekla? Da, moglo bi da bude malo drugačije, ali sve u svemu, ja sam ponosna na nas, like always. Da, ali okej, mi se improvujemo, je li tako? Jeste. Znači, donja kora, malo jače, je li tako? Da. Naučili smo još jednu stvar, tepsija malo manja, ali dublja. Jeste, znači uža. S kojim ciljem? Da film bude malo deblji. I da ne moramo da pravimo dva puta. Tako je, ali mislim također u tom slučaju film bi se zaslužio još malo grize. Jer malo je gnjecaviji i onda na tu veličinu i malo manje ovog uprahu. U svakom slučaju, to je to društvo. Subscribe, share, follow.